Elementi mistike Na koncertu klasike Uz promene tempa, kroz muzičke bravure, nekoliko kompozitora u izvođenju dvojice umetnika na klaviru i violini. Danas imamo program Večeras sviramo program usmeren na prvu sonatu Gabriela Forea za violinu i klavir. Ove godine navršava se 100 godina od smrti ovog francuskog kompozitora. To je kompozitor koji je na neki način oživeo francusku muziku u 19. veku. Njegova sonata ima raznovrstan muzički kolorit. Uz dela još tri kompozitora program je zamišljen kao svojevrstan kaleidoskop. Zapravo to je prikaz različitih muzičkih kolorita kompozitora iz različitih zemalja koji nas kroz svoj muzički izražaj na osnovu sobstvenosti njihih iskustava svojim stvaralaštvom vode van okvira svakodnevice kroz atmosferu u svojoj muzici Uz Foreove i kroz noter i pola Alesea Pećija. Ovaj transatlantski duo postoji od 2016. godine, godinu dana kasnije triumfovali su na međunarodnom festivalu u Italiji. Duo je oformljen u Kanadi tokom jednog letnjeg festivala. Svirao sam sonato Enescu a kolega je to slušao i preneo mi ideju da bi mogli da sviramo zajedno. Tako smo počeli da sviramo kao duo. Kolega je francuski kanadžanin, ja sam iz Francuske, zajedno smo studirali u Austriji. Potom se Jean vratio u Kanadu, ali smo nastavili sa koncertima. Zbog udaljenosti svako vežba sam, zajedno, samo po nekoliko dana, ali nam se poklapaju energije što je prednost u zajedničkom sviranju. Izazovali, ja lično volim izazove. Odlični su nam prvi utisci u Pirotu. Probali smo kobasicu i sir, kao i rakiju bread cheese and some sauce. It was very, very good. Nastupe u Srbiji nastavljaju koncertom u Nišu u sali Fakulteta umetnosti. Nastupi u Pirotu i Nišu deo su evropske turneje 25 koncerata za mesec dana.